Znaš šta, romantika kao romantika, kada bi ti sad pričao, bilo bi nešto što je već neko rekao. Meni je romantika sve ono što može muškarac ženi da pokloni, pa to nije bilo ne mora biti za ovaj dan, ne mora biti za 8. mart, tako da nek bude dan žena svaki dan. Biti ono, fin, voleti je nešto što je onako naljudski. Pa, turbulentno jako, pre koncerta. Turbulentno zato što se ja volim nešto da uvek tu neki zaključak i tačku na sve ovo što se zove večeras stavim ja. Nije da sam najpametniji, ali uvek znam da mi fali to nešto da neko drugi kad odluči, tako da danas je bilo onako radno ceo dan. Pa meni je onako muzika, ja se opustim, nećeš vjerovati, najbolje onako kad dođu sam se opustim, najbolje se opustim u automobilu kad pustim neku dobru muziku ili da pustim neki dobar film. Nikad sebe, znači slušam nešto totalno drugačije, nešto totalno što možda ne bi ni ljudi zaključili, malo slušam tvrđu muziku, onako tvrđi zvuk. Opušten. Pa veliki je to umetnik, veliki čovjek, mislim ko se ne seća Šabana Šaulića. Nisam, nažalost, imao priliku da ga upoznam. Jako mi je žao što više nije tu sa nama i mislim da sve ono što je ostalo da jako veliko traga. Još jedan veliki umetnik. Nisam ni njega upoznao, nažalost. Naš veliki su to ljudi. Ostavili su iza sebe veliki trag i drago mi što su postojali. Sad, prvo što mi pada na pameti Dino Merlin i koncert u areni, stvarno sam onako udušen svim onim što sam vidio. Generalno stvarno volim njegov opus, volim ono što on radi, a volim i to što se zove priprema koncerta, kako to pripremi Dino. Mislim da propratim svaki detalj, da nema tih stvari koje ne propratim, što na Bini, što ovamo napred, jer sam jako zaljubljen u sve ono što se zove muzika pa i zvuk, tako da sam onako baš fino propratio od onih iza kavera na ovim video bimovima do zvuka koji je bio savršen. Pa, znaš kako ja gledam na to, ja sam x neki pesama i namerno i onako možda i nenamjerno nekad prepustio svojim kolegama. To je sudbina, nemaš to onako... Ja nikad nisam rekao da je ovo moje bilo. Smatram da je ono što je suđeno došlo u ruke. No i jako se radujem nastupima u Hrvatskoj. Nedavno smo Saša Kovačević i ja imali super koncert u Osijeku, tako beš, jeste. Evo, uskoro smo u Zagrebu, bili smo nedavno u Zadru, bili smo u Zagrebu više puta. Jako se radujem.